Ćao ljudi, ovdje vaš omiljeni youtuber, najbolji, najlepši youtuber. Šta? Dobrodošli u meni u ovom epizodu, danas igramo Fall Guys, ovo je najsmešnija igrica na svijetu. Ostanite do kraja i vidite. Ideju da snimam ovu igricu mi je dao Marko Kace, tako da veliki pozdrav njega. Uglavnom, ajmo mi da krenemo da imamo o čemu se tu u igrici radi. Imamo nekog lika koji pada i ja sam taj lik. U opisu vam je ljudi moj Instagram, tako da zapratite me da pređemo Vesnu Vuksanović po followerima. Vrlo je bitno i važno da me zapratite. Znači, jedan klik, bam, follow, gotovo sve. Hvala puno, care, jeste samo zapratatat. U suštini igramo Battle Royale, ali mnogo je smešan jer figure su kao pasulj, znači mali, ružan, glup. Kao što vidite, nalazimo se u ovom čudu, ovo je ludilo, neko i treba da trčimo. E sad, ima neke forice da se hvataš i to, ja to nisam baš siguran kako se radi. Ups, nije mi ovo plan bio. Ima puno igrica, okej, ja sam igrao samo jednu, bukvalno ispao sam odmah, tako da... Alo, vidio, pa trčimo nazad. Ako ispadnem u prvoj rundi, ubiću se. Oooo, poslednji sam ljudi, poslednji sam. Okej, okej, beži, beži, Leo, beži. Okej, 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 beži, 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 beži. Uuuuhuhu. Oooo, haha, ne, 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 ne. Trči gore, brzo. Niko se još uvijek nije kvalifikovao, ali hej, nismo ni na pola trke. Ludilo i dalje traje, ja i dalje ne znam kako se ovo igra. What, imamo i dole da trčimo. Uvidite i to, bre. Okej, okej, nekom brzinom smo mi stigli ovde. Ranije, super. 25 je njih kvalifikovano, da li ćemo stići do kraja? Nadamo se. Neću. What the flip, gdje sam ja pao? Ne, eliminisam se. Pa daj, pa prvi game i tako me eliminiš. Prvi game i tako me eliminiš! Puh! Idemo, nova mapa, novi ja, ovu mora da dobijemo. Znači ljudi, bacite like da dobijemo na ovoj mapi. Moramo, bar nešto. Okej, evo me, opet sam ja ovakav crveno-zeleni, da budem drečav za clickbait, razumete me, ajmo da krenemo da trčimo. Kako sam pao tu? Ko pada tu, brate? Nema da si pao. Ne! Zašto se ovo meni dešava? Ništa ljudi, idemo. Okej, uspeo sam da pređem do ovde. Idemo dalje, znači ovi svi ljudi čekaju nešto. Aha, čekaju da se spusti ovo. Čekaju da se spusti ovo čudo, ali ne mogu jer ovi na drugoj strani nazezaju. To, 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 evo ga, spušta se, spušta se, spušta se. Ne, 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 pa kako sam ja pao ove stali nisu. Spono sam se na drugoj strani. Idemo dalje, idemo dalje. Ovo, prećemo. Sve ću sada pređem, ove moje debile. I bit ću prvi. I sve će da bude u redu. Evo ga, stigao sam ovdje, idemo dalje ljudi, znači ovo najbrže, ovo je najdalje što sam stigao ikada, ovo je nevjerovatno. Evo ga, ljubičasto ovo, idemo sada skočimo na plavo, please mi dozvoli da skočim. Uspio sam, ajmo idemo. Ne. Koja je netolerancija, e, koje je nepoštovanje novih igrača, pa daj čovječe, pa prvi put igram ovo, daj ono dozvoli mi, dopusti mi da se malo zabavim, da pređem, ne, I will fall. Ne, okej, super, prešli smo. Ošamario bi igricu da sam pao sad, udario bi šamar. Ja se ne znam, vidi ovo, ne, preći je me, 13 je kvalifikovano. Mora da budem jedan od 36. Ne, ljudi. Okej, lagano se vraćamo. Ne, pa kako? Pa što da radim? Vratila me nazad. Kako da skočim? Ne vredi na ovu plavu, idem ja na žutu zato što je plava nikakva i neću da nikako uspijem da pređem na plavu i tako da ću na žuto i da pokušam. A vratno ću da padem i na žuto jer ja nemam sreće. Ja u igricama nemam sreće. Pa daj! Ne. Ajmo, sad mi je prilika života. Prilika života. Pa drži se, pušti! Zašto ovo ne može da se pređe? Vidi, 29 ih je kvalifikovano. E, ljudi, ako ovo ne uspijem, znači, ne mogu verujem. Prebit ću nekog. Ajmo na žutu. Ili na plavu, može i na... Ne može na plavu. Šta maše ovaj idiot? Alo? Eliminisan sam! Puh! Idemo, nova runda, novi ja. Sada mora da pobedimo. Mislim, bar da pređemo prvu rundu, okej? Idemo rundu po rundu. Ja, meni je cilj da pređem ovu rundu. I tako da, ja želim da je pređem, okej? Vidi šta nas je. I u drugom sam redu, znači nisam čak ni pozadi. Stavili su me lepo napred. Ali ne možeš ti da pređeš to. Ne. Jer će tebe da zezne neki idiot. Vidi ovo. Vidi, pao sam dole. U neki slime. Da li može nekako da se brže ovo pređe? O, može. Guraj. Tako bre. Guraj. Ajmo. Guraj! O, vidi kako sam se proturio napred.
Vidi, prvi sam! Među prvima sam, ljudi. Okej, samo moram samo da pazim da me ne udari nešto. O, udarilo me, udarilo me. Ne, iz početka, ne iz početka. Niko ne želi da igra ovo iz početka. O, uspeo sam, okej, ljudi, uspeo sam da pređem ovaj prvi deo. Ajde, kako da se pređe ovo? Kako ovi prelaze brže od mene? Pa kako prelaze brže od mene? Pa kako sam eliminisan? Mrš! Tu! Bacite ljudi like za najboljeg igrača Fall Guysa ikada. Molim, ajde, molim te, samo prvu rundu da pređem. Nek umrem odmah, samo prvu, molim. Vidi, pozadi me stavilo. Pa vidi koliko mesta je ispred meni, on me stavio pozadi. Kaki bezobraznici, bezobrazni. E, ne mogu da verujem da su mi to uradili. Kako su bezobrazni? Ništa, idemo ludilo. Vidi ga kako se vrti. Vidi ovo kako se vrtimo, bre. Ajde, a kako ovi uspiju da pređu tako brzo? To mi nije jasno. Ne, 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 ustani! Ustani, jadniče, jadni. Ustani, prebiće to je. Svi su prešli pre mene. Ajde, beži sad levo, beži sad levo. Pa ne, pa naravno da mene mora da udari. Naravno da mene mora da udari sve i uvek i svaki put. Vidio, vidio, pogazi me, ko govno me pogazi. Ajde, brzo, brzo, sad brzo. Gde da idem sad? Ajde, idemo desno, ajde, idemo desno. Idemo desno, ooo! Ne, pao sam dole. Ne. Nemoj ovo da mi radiš, nemoj ovo da mi radiš. Nemoj ovo da mi radiš, molim te mi reci da sam prešao. Molim te mi reci da sam prešao, vidi koliko ih je ispred mene. Ne. Ajde, se nadamo da ću da pređem ovo. Ne, pa ne lopte na mene, mrš. Ajde, okej, možda uspem, možda uspem, možda uspem. Yes, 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 bre, 34. sam uspeo. Yes, ajde, padnite, paćenici, ajde, vidi kako padaju. Ja nisam pao, bre, idemo dalje. Ludilo, bre. Subscribeite se da gledate još ovoga, ljudi. Subscribe i lupi zvonce. Ajde, idemo, šta je sljedeća mapa, idemo, šta je sljedeća mapa, neki, mislim, šta god da je, ja nikad nisam igrao, ali sve jedno. Ne znači mi ništa šta god da igramo, ali volio bi da bude nešto prosto, da ja to mogu da pređem, da... Da pobedimo sad, razumeš? Sad kad me krenulo, sad nema stajanja. Ovo su neke lopte i podelili smo se u tri tima. Okej, ovo je timska igra, znači moramo da radimo svi kao jedan. Ja sam plavi tim i cilj izgleda da sve lopte prebacimo kod nas. Idemo, već su tri kod nas, tako da to je super. Ajmo da krademo tuđe lopte. Vidi ga ovaj što me hvata. A, vidi ovo, mogu da uhvatim ljude. Hvatamo žute lopte pošto su oni uhvatili tri, tako da ne smemo to da dozvolimo. Idemo, bi lopte, bi lopte, bi lopte. Ne. Pusti me da nađem srcu lek. Ajde, skoči, guraj. Guraj ka nama. Vidi, crveni nam uzeli loptu. Crveni su nam uzeli lopte. Alo. Toma ne sme da se dopusti. Guramo lopte ka nama, ljudi. Znači, ovo mora da se izgura. Guraj, udari sve. Ne, nazad, Milane. Ne, nazad, Dragane. Okej, samo ja i plavi mora da rešimo ovu situaciju. Kako doliko je, udari tu loptu. Pa plavi, pa nemoj da je guraš nazad. Pa šta radiš, vidi ovo, 29 sekundi. Ajmo, sad mi je prilika. Sad mi je prilika da pokažem šta znam. Za tim, volju, vidi, nas je trojica. Guraj, 19 sekundi, guraj. Imamo dve ljudi. Ovaj mene hvata, zašto ovaj mene hvata? Ne daj jednu plavu. Guraj tamo. Mora da udaram ovog. Četiri, imamo četiri plave lopte. Dva je. Ne. Ostavi nam loptu, izlazi će crveni da prođu dalje. Nadam se da će žuti da ispadnu, iskreno se nadam da će žuti da ispadnu. Ko je pobedio? Tu, plava, naša lopta. Ajmo, naša lopta, drži nam loptu, drži, ne daj. Ne daj loptu. Moja lopta. Idemo dalje, ljudi. Ko je ludilo, bre, nekad nisam mogao da dođem ovde. Ajde, paćenici, padnite sad. Padajte, paćenici, bre, idemo dalje. Koliko sam najjači u ovoj igrici, ljudi. Ajmo, sljedeća igrica, opet nešto prosto da izdominiramo ovu situaciju. Rock'n'roll, idemo da imamo šta je to. Usput učimo igre dok igramo, pošto ja ovo nisam igrao. Imamo žuti tim, mi smo žuti sada. I mislim da treba ovu loptu da izguramo, je li tako? Da, ajmo da je udaram, udaraj loptu.
Ne, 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 ne. A što si majmun, brate? A ko gura nazad? Pa ko gura nazad, bre? Ej, alo. Video je kaki mentoli. Ne mogu da verujem da igram ovakvom timu. Daj mi plavi tim bio bolji. Realno, vidi gde su. Vidi gde je plavi tim. Pa najgori smo. Pa najgori smo. Ovi žuti su kreteni. Ja ne mogu da... Vidi, ovaj se vata za mene. Ajde, guraj. To, bre, samo napred. Cepaj. Ne, izvini. Ups, samo guraj. Guraj, ajde, guraj. Guraj, zadnji smo. O, ne, plavi pre nas. Zašto sam ja ovako spor? Svi su brži od mene! O, nema smisla. Puh, kad mi ide ovaj glupi žuti tim. Uglavnom, ljudi, nadam se da ste želi u ovoj igri, u ovoj Fall Guys igrici, tako da ako želite još da igramo, ostavite dole like i komentarišite mi nešto, napišite nešto lepo. Vidimo se ponovno u sljedećoj epizodi, dokupite Zobra majice na www.zobar.com i subscribe. Gazer is a tuba, gazer is a tuba, gazer is a tuba, gazer is a tuba.